Dobar dan. Danas ću da govorim o japanska besti koje su postale vruća tema. Vruća tema u Japan danas. I ta besti je da će od oktobar, mnogo stopari da bude skuplje u Japan. Znači, od sljedeće nedelje, sistem od države će da se promeniti i cene različitih proizvoda će se promeniti. Ali u stvari, ima mnogo ljudi, mnogo Japanci koji kaže da to nije dobro. Znači, u članak piše da gorivo, benzin i cigarete i ulje i vlažno će da bude skuplje cena. I isto, struja i gas isto će da bude skuplje. Inače sad, ima vanredno stanje za korona u 19 prefekture u Japanu, uključujući i Tokio. Ali uskoro neće da bude vanredno stanje do oktobaru, od sljedeće nedelje. I neki stručnjaci misli da kad nema više vanredno stanje u 19 prefekture, onda ljudi će da kupiju više stobari i toroši više novac i tako japanska ekonomija će da bude bolje. Ali zato što cene će da bude skuplje za mnogo stobari i neki stručnjaci misli da to će da ima negativan uticaj na japanska ekonomija i društvo. I isto, ja sam video komentari za ovaj besti i mnogi ljudi su pisali da nije dobro, zato što mnogo stobari će da bude skuplje, ali plata će da bude isto kao do sad. I isto, mnogo ljudi misli da jedan razlog, zašto u Japan nema mnogo deca svake godine je zato što stobari i porez u Japan je sve veće i skuplje, a plata je isto ili manje za ob 30 godina. Inače, sad ja živim u Srbiji, ali u stvari mogu da razumem ovi komentari i moji kolege Japanci koji živi u Srbiji isto misli kao ja, da u Srbiji nije više jeftino, u stvari je skupo svakodnevni troškovi. I ja isto sam primetio da neke stobari u Srbiji što su skuplje nego prošle godine ili pre. Naprimjer, u Srbiji pre i sad gorivo, benzin je mnogo skuplje nego u Japan. I to je baš problem za porodice u Srbiji, ja mislim. Znači, nadam se da u Japan isto će da reši ovaj problem i da to neće biti razlog zato što nema deca u Japan. Ćao, vidimo se sutra.